Fantastično organizovana i to je realan prikaz stanja u vojsci i dobro opremljenosti u vojsci Srbije. Pa, bilo je prelepo. Najviše sam se oduševila sa avionima, specijalnim jedinicama, sajovcima i sve u samom momentu lepo, svi su bili lepi i jako dobro uvežbani. Vrlo dobro! Služimo Srbiji! Živela Srbija! Yeah.